Dobrodošli na moj kanal Deko Veca. Danas sam pravila domaći beli hleb sa hrskavom koricom koji ne morate mnogo da mesite, a od malo sastojaka dobit ćete hleb bolji nego iz pekare. Ostanite na mom kanalu i pogledajte video do kraja. Ja uvek veče pripremim testo koje ću sutradan iskoristiti. U 50 ml vode izmrvit ću 3 g svežeg kvasca i 50 g brašna. To sve sjedinim i ostavljam da prenoći u frižideru. Od sastojaka za hleb nam je potrebno 500 g brašna, kašikica soli, 10 g svežeg kvasca i 370 ml vode. Najpre ću u vodi izmrviti kvasac i dodati testo od sinoć. Sve ću dobro promešati i dodajem 1 kašikicu soli i 500 g prosejanog brašna. Brašno dodajem postepeno i zamesit ću testo varjačom. Testo je lepljivo, ali nemojte dodavati brašno. Pokrivam folijom i krpom i ostavljam testo da odstoji pola sata. Kvasim ruku u toploj vodi i testo razvlačim i lagano preklapam. Okrećem posudu i to ponavljam par puta. Pokrivam testo i ostavljam još 20 minuta da odstoji. Sada ću testo izručiti na silikonsku podlogu. Pospite malo brašna da vam se testo ne bi lepilo. Nećemo ga mesiti, samo lagano špatulom prebacujem ka sredini i formiram loptu. Posipam još malo brašna i lagano ću testo raširiti u obliku pravogonika.
Testo preklapam sa jedne i sa druge strane i lagano ga urolam. Posipam brašno po veknici i stavljam testo u korpicu ovalnog oblika jer je moja posuda za pečenje istog oblika. Stavljam veknicu na papir za pečenje, posipam malo brašna, pokrivam i ostavljam 30 minuta da naraste. Kada prođe 15 minuta, posudu za pečenje zajedno sa poklopcem stavljam u rernu i zagravam na 220 stepeni. Rerna se zagrejala i posuda je vrela, budite pažljivi. Veknu ću malo da zasečem i stavljam u posudu za pečenje. Poklapam i pečem na 220 stepeni tačno 30 minuta. Posle 30 minuta vadim hleb iz rerne i sklanjam poklopac. Poprskam malo vodom i vraćam u rernu na još 15 minuta da dobije lepu boju i hrskavu koru. Hleb se ispekao i pogledajte koliko je divan. Miriše cela kuća kao u nekoj pekari. Boja je fenomenalna, a korica hrskava i preukusna. Ne mogu da odolim da vam pokažem koliko je savršen. Sve sam prste ispekla. Toplo vam preporučujem da isprobate ovaj recept i obradujete svoju porodicu. Podelite video i napišite mi komentar. Zapratite moj kanal, a pritiskom na zvonce bit ćete obavešteni o svakom novom videu. Hvala vam od srca ako ste odgledali moj video do kraja. Hvala svima na podršci. Do novog druženja, sve vas pozdravlja vaša Deko Veca.